Perić. Ako nema na fake, on mora biti na Marsu. Laku noć, Herbest. Nemojte. Oni mene naljuti najviše, ali šta ću? Vi ćete kad dođe Dajđa iz Čečenije, postrojavanja. Pa neće njima biti dobro. Neće, kako će im biti dobro, Dajđa, oni ima. Nemojte, nemojte, hvata. Hiljada pregleda. Uzeo sve patike od njegove pjesme i ko ispao tu glup? Obojca, ali opet sam ja patike nove dobio, nije ništa. Živi Bosna i življe će rođa. Sam pamet u glavu. Znači, bijeda se od bijede uči. Ali ja od njega učim pomalo, ali ne mogu kad sam ja njega haman i stigu. Znaš, oči moje lijepo. E, on ako ima kuću, on je to dobio nasljedstvo od nekoga svog, on je nije sigurno kupio. Pustite to kraj, šta trebam otjeti neku kuću sad, jel? Ma nema ništa to. Kažem vam za njega, ja njemu isto opsujem sve, jebem ti više ispameti ti s tim, ali šta on ne zna za drugo? Pa on ne zna za šta drugo, on gurao to drugo. Ne zna, bo pomogu, brate. On samo zna da pjeva to nišanima, odaškama, čefinima. Eto, to je njegovo i pustite ga. Hvala, Anaskora, Medo, hvala svima. Nemoj samo da ovo mene stiže. Nemojte to. Pa vidite samo kako on fin.